A recimo, ko je tebi, pošto ti kažeš Zoki i još pojedini zadrugari ti nisu bili nešto pretjerano zanimljivi, ko je tebi bio najzanimljiviji ovako zadrugar? Ne kao Fran, ti se svidio i to, ali ono da ti je zanimljivo. Da, ne računamo Stefana koga znaš privatno. Da, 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 naravno. Pa iskreno Marko. Marko od samog početka, već im je ušao, on je tamo napravio neku svoju priču. Baš je aktivan, zanimljiv je, priča viceve. Baš mi je ispričao jedan vic koji sam objavila na TikToku. Snimila sam za TikTok i imam baš dosta pregleda, ono, top je vic. A ispričaj nam. Pa kao, šta je to? Malo plavo stoji na zidu. Šta? Komarac u farmerkama. Okay, eto, to mi je nekako bilo zanimljivo. Eto, ima on dosta još zanimljivih. Kad si već kod Marka, kako komentarišeš njegov odnos sa Stanijom? Pa ja mislim da je bacio oko na nju. Dobro. A ona na njega? Da, on je meni baš pričao o izolaciji. Ja sam ga pitala i on je rekao da je ona lepa, normalna devojka, pametna i sve to, ali svestan je da ima dečka i neće to. Mislim, on je rekao šta ne bi voleo on da drugi njemu urade, to neće ni on drugima. A da li misliš da on može da uradi i da je... Pa može, može i tekako. Ja mislim da je i Stanija isto bacila oko na njega. 100%. Sevaju varnice, što bi se rekao. Pa da. Pa oni najviše vremena provode njih dvoje zajedno. Da, evo, bilo je, ne znam koliko si ispratila, prije nego što si ti ušla, čitali smo naslov da je ona ostavila hranu za njega. Pa eto. Pa mu je dala i neku tunjevinu ujutro, tako da ono... Opet, on je spavao ili krevet pored nje, ili u krevetu sa njom, to ću vidjeti večeras, nisam siguran, tako da ne dajem dezinformacije. Baš dosta vremena provode zajedno. Ali uglavnom, dosta su bliski. Pričat ćemo o svemu tome, naravno, i sa Markom Staninim. Dečkom, tako da, polako, o tom, potom. Neko pita, da li znaš i kakav ti utisak ostavila Sanja Grujić, pošto se po Sremskoj Mitrovici zna ko je ona i šta je. Eto, pa ti nam pošalji ko je ona, šta je i šta je. Ako hoćeš, uključi nam se u emisiju da nam kažeš, pošto ovako ništa ne znamo, a evo, pitat ćemo šta ona misli o Sanji. Iskreno, muka mi je od tih priča i to što tako ljudi pričaju. Dobro, ja im zato kažem, uključite se, recite. Pa naravno, pa evo, koja je to, gospođa ili neki gospodin? Gospođa. Pa evo, nek se uključi pa neka kaže šta to zna o Sanji. Pa da vidimo. Mislim, ja stvarno ne volim kad tako čujem ono da ljudi pričaju o nekome, e, ona to radi, ona se bavi ovim, onim. Mislim, ono, dok ne vidim svojim očima. Kako se tebi ona učinila? Sanja. Top. Ona je legenda. Uopšte nije onako istripovana. Devojka je skroz na mestu i zanimljiva. Zašto priča malo usporeno? Pa ne znam, ali to je, mislim, simpatična je. Nekako razlikuje se, ima neko specifično priča. Zanimljiva je. Ko se njoj sviđa? Njoj? Pa ne znam. Videla sam da je pričala sa Janjušem, sa Markom, s kim još. Ne znam, stvarno. A nije ti rekla da se neko baš sviđa? Nije. Pa i ona je, čini mi se, rekla da ne želi veze unutra. Niti bilo kakav ljubavni odnos. Dobro, vidit ćemo. Ali možda i ona bacila oko na Marka. Pa većina tamo je bacila oko na Marka. Znači, misliš, Marko je ove sezone taj alfa mužijak, što se tiče zadruge pet. Dobro.